e, ko si ti? Alo, pre mali, daj mi sve pare što imaš odmah. Sve mi traži, samo pare nema, inače, ko si ti, šta liš u ovoj kući, bre? Ja sam lopav, ako mi ne budeš dao sve što budem tražio, svašta će se desiti. A šta je to lopav? A ja kad si već u nogama, donesi mi vodu, molim te. Ti misliš da se ja sprdam, a gde su ti mama i tata, jeli, jesi sam kod kuće, a? Jesam, sam sam kod kuće i uživam, a ti si morao sve da pokvariš sad. E, manje priče i više radi, daj mi sad nakit što imate u kući. Šta? Pa ti stvarno misliš da već ne bi uzu sad nakit da sam gde stoji? Dobro, daj mi onda svu ušteđevinu. Šta je to ušteđevina? E, ti si baš retardira, nemam ja vremena za ova zezanja, aj samo mi reci gde je mamina i tatina soba. Eno ti tamo, eno ona pravo soba, slobodno i tamo i radi što hoćeš. Važi, hvala ti. Samo da znaš, kad odeš u tu sobu više nema povratka. Zašto, izvini? Pa vidiš da su vrata od sobe zatvorena, mama i tata nisu kod kući i nema razloga da budu zatvorena. To znači da se nešto krije u toj sobi, u toj sobi se krije jedan veliki pitbull. Imate pitbulla? Tako je, pitbull. E, ajde otiš sam ja i nema da kažeš mami i tati da sam bio. Čekaj, odakle nema pitbull u kući, ja nisam ni znao da imam pitbulla, zašto sam rekao da imam pitbulla? E, sad ću mi to proverimo. Jao, šta sad ti hoćeš? Molim, Živojinu, gužvi sam. Dobro, jel mi imamo pitbulla u kući? Ne, odakle ti to? Pa zato što uvek kad ti mama negdje idete, kažete mi nemoj da ulaziš u našu sobu, imamo pitbulla u sobi. Pa to je da ne bi ulazio u našu sobu. A, znači to ste radili samo da vam ne bi ulazio u sobu. E, gotovo, idem u vašu sobu. Halo, halo, ja ući ću u sobu. Ljubav i pakus, idemo u kući.